1, 2 akcije, kako je ovo življanje, ovo momano, ovo je nemoguće. Ovo inače zovu Švajcarsko u arapskom svetu, tako da stigli smo na ovaj aerodrom, koji je ono top topova. Kada se vratite u Srbiju, nije vam dobro gde živite, ali mi tajkuni snijemo za vas, za moje fanove. Verne fanove si došao. Na aerodromu nema živo kjera. Možda su uzeli svi godišnji da se čuje da dolazi njegovo veličanstvo, a njegovo ime je Vuka, prezime Đurić. Šta je kumarici? Very nice place. Pa ovde će biti šurenje klasično. Pa kuvajte mala beba za ovo, majke. Znači ovde samo dolaze taj kunčić poput, o, evo ga njihov kralj, naš mali batica. Dobrodošli u Oman, welcome to Muscat. Vuk Đuričić, 101. zemlja obiđe, evo, jubilarna 101. zemlja. I Čiča, moj prijatelj koji nije obično ni 70, 80 država, možda 90, možda. Šalim se, ja sam obično 96, 7, ne mogu sad. Možda vidjet ćemo, sad ću baš da izmenim to danas. Kako si prosto, ja snijem ovde video klipa. Gde je ovaj bre? Izlaz ovde, a? Šta je ovo kao grad duho? Welcome to. Ovi ono smo dobili karticu omansku i dobili smo 10 oni gigabajta interneta za džabe, ne znam koliko poziva. A zamisli kakva je ova država, brate. Ovi su svi puni kao topovi. Znači, ja da izađe šta je ovo. Ja se izvinjam, ali sad ima. Evo sam još. Šta ima ovdje? A ovdje izlaz. A ovo, brate, koliko je.